Yeah. Bratskić. Ovo nije za tebe, ovo nije za vas. Ko vas jebe? Ja sam ovde da vas jebem. Oni hoće da me polome, a niko ne sme da krene. Ja sam prestao da verujem u sebe. Vremenom vratit će se poverenje. Mene učile su greške, a vas ko je učio? Vaše pametovanje svima se smučilo. Vi mislite da ste teški, svakom od vas nekad ima da se smešim. Bože oprosti, znam da svi smo grešni, ali kad tad moram da im se osvetim. Moram da se osvestim. Tek sam počeo, ti osto si bez reči. Moje reči su medicina, punit ću te olovom. Pokušaj da me sprečiš, više vas ne vidim na meti. Svako od vas pada jer previsoko leti. Ovde ne smeš biti monoton, moraš da se menjaš kao vremeplov. Jedno sve će biti gotovo, ostaće pesma kada pokrije me zemlja. Nekad osjećam da sve je propalo, a to se desi onda kada ne znam gde sam. Moj život je moja pesma, oni mi rade iza leđa. I gde je orta kada najviše ti treba? Samo ih gledam kako odlaze, godine prolaze, ja brojim poraze.